I pozdrav ljudi narcu da snimam svoju mašinu takozvanu Škodu Octaviju. Ne vemo šta ovde ima. Gravirana je na 240 mašina odmah. I to je šta. Ovo je sad ugašen. Vidimo, ovo je malo pokidano, ali nema veze. Radio je odličan. Može stati do 5, od 4 do 6 osoba. Stvar mora od jedni. Mora je ovdje jedan čovjek sjest. To je karavan, ako vas baš zanima. Karavan, idemo ga sada upaliti. Vidimo šta ima tu. A to je ništa. Ljudi, evo ga, idemo na rezervi mi auto. Stalo mi je ljudi u sred autoceste. I ljudi, to bi bilo to za danas. Imat ćemo kako vozimo. Papuće, pa neću aj... Papuće, papuće, sam obuko papuće, vidite, dobit ću sam papuće. I danas ćemo vidjeti kako ova mašina vozi. Ja neću naravno voziti jer nemam vozačku dozvolu. Ali znam upravljati auto. A i neko mora snimat. Pogledat ćemo još malo tu mašinu. Vidjet ćemo ključ. Ključ je vrlo kvalitetan. Vidite. Mićo! Mačka mi je ošla. I krećemo. Ja ću šutjeti. Šutjeti. Što da ne puštam? Aj malo projur. Vidimo kako ovo vozi. Da projurim kuda? Pa gore, uopće ne. Auto se gotovo ne čuje. To je ta mašina. Teško je ovo parkirat. Teško. A nisam trebao ni parkirovat. Možeš
sam tu ga stavi. Pa je to odlično. Ajmo. I ljudi moji, to je ta mašina. Nevjerovatna je, kao što smo vidjeli. Malo ćemo sirati brzinama. Znači, malo ćemo izestirati brzina, ljudi moji. Ova je to je ta ručka. Ništa, idemo se mi ovo s ovim poigrati, to je ništa. Ovo je, znači, prva brzina. Treća. Peta. Druga. Četvrta. Šta me ovo vuče, riv na savjest, ovo da pritisnem. Volan je jako kvalitetan, od kože, ne sad vam ga zaključu. Ima šta ovdje ima. Ima jako puno CD-ova. I da ćemo reklamirati hit do hita. Hit do hita. To, ljudi, to morate kupiti. Imate u Bosni za 15 maraka. Kupo, sve na vezi. Ima puno, jako puno hitova. Šan Šaulić, vidite kakav je on lijep čajk. I ga. A sad je ružan ko lopov. Bitar ovdje ko strašno. Ne, ja niđe lijepo u ovo pjevača me na glumca. Evo, lijepi pjevačica napokon. Ali ja jedan problem. Gdje CD? Kad zove hitovi 90-ih, hajde mi to naći. Hajde još bona više doći. Znate šta, nećemo se mi zamarivati, ali ja vama pokažem auto. Ko šeša to. To je nešto za auto. Aha, to je ovo CZ3. A3. ADN3. AE3. B3. BDS3. BG4. BH4. BU4. CL4. CO4. CO4. CY4. D, to je Njemačka, naravno 5. DK5. DOM5. E5. EC5. S6. ET6. F6. PIN6. GB6. GH6, GP7, GR7, GH7, HR7, CH7, I7, IL8, IRL8, IS8, IR8. Mi se ovo ne da, ljudi. Šta je ovo? Poker. Ljudi, znate šta je ovo? To je grebalica! Sam nije dobra izgrebana. To ćemo mi sad. Čeka, kako se drža kameru? Aha, dobro, ovako ću. Znate šta? Ja ću ti izgrebati. Ljudi, to je bilo to za danas. To bi bilo to. Doviđenja, ljudi, vidimo se sutra. Pozdrav!
Yeah.